Sutra ćete obeležiti taj jubilej, eto da najavimo događaj. Jeste, sutra obeležavamo 30 godina rada dopisništva i 50 godina, kao što sam rekla, izveštavanja televizijskog sa ovog područja. Mi smo upriličili jednu tako malu svečanost, kako ja mogu da kažem, bit će to koktel u privrednoj komori, u prostorijama privredne komore i oni su nam izašli u susret da to uradimo tamo. Očekujemo pre svega da nam dragi gosti budu naše kolege, novinari, vi i svi oni koji ovde rade, naše kolege iz drugih dopisništava u Srbiji, koji će sigurno doći, imamo najavljeno da će doći, i naravno svi oni ljudi iz raznih gradskih struktura sa kojima mi svakodnevno sarađujemo, na koje smo mi upućeni, i oni na nas i mi na njih. I ono što moram da kažem, dopisništvo RTS-a u Pirotu na neki način je, eto da kažem, možda i taj prozor u svet, jer veoma značajne stvari koje Pirot ima, koje su možda negde bile u zapećku, uspeli smo da izguramo medijski i da se o tome priča, da se o tome zna, poput Pirotskoj kačkavalja, Ćilima, Pirotskog govora, svih kulturno-istorijskih znamenitosti ovog grada, manifestacije koje ovde imamo, i čini mi se da smo uspeli da stvorimo jedan prepoznatljiv imidž i da smo mi na neki način možda i jedno originalno dopisništvo i vrlo lako nas ljudi prepoznaju i van, znači, okvira gde mi radimo, vole da vide naše priče odavde, i mislim da je to neko sažimanje svega ovoga što jeste karakteristika kraja. A ja moram da kažem, i drago mi je da mi nikad nismo naišli na problem da odavde izveštavamo i nikad nismo imali bilo kakvu kočnicu, i zbog toga mislim i zadovoljna sam, moram da kažem, hvala i gradu što ima razumevanje za nas, a mi ćemo sigurno nastaviti da i dalje radimo i trudit ćemo se da uvek budemo bolji, a uvek možemo da budemo bolji, i na kraju uči se celog života.